Ako možemo da imamo favorite među našim gostima, on je zasigurno moj favorit i u pitanju je Stefan Petrušić. Favorit zato što si prevaspitan, prekulturan momak, kako jedan pravi mladi gospodin. I prosto je meni čast što te poznajem uopšte, stvarno. Hvala ti puno. Dobrodošao. Dobijam ovaj komplimente, ali ovakve nisam do sada dobio. Pa dobio si sigurno, nemoj da si skroman. Stvarno si redak primjer u današnje vreme, pogotovo u ovom suludom svetu. Tako bi svaki momak po meni trebao. Merilo si kako treba da izgleda jedan... Jao, idealan zet. Dobro, mlada mi je čerka. Dobro, to da, nego kažem kad tako počne da bude moj zet. Pa dobro, na neki način ja sam shvatio i ovu, ajde da kažem, moju ulogu u javnosti kao neku odgovornost da ja trebam ipak da budem i uzor nekim generacijama koje su dosta mlađe od mene, koje se ugledaju na poznate ličnosti. E sad, s druge strane, postoji ono kad kažu da za javne ličnosti iz show biznisa, naravno, ne iz drugih sfera, je potrebna određena doza drskosti, bezobrazluka. Da li si možda s druge strane dobio i to da si možda previše fin za ovaj posao kojim se baviš? Pa jeste, to važi pravilo da ljudi u ovom show biznisu moraju da se laktaju, tako reći, da bi došli do nekih uspeha. Međutim, ja sam imao tu sreću da sam učestvovao u takmičenju, da sam na neki fair način uspeo da postignem tu popularnost i da me upozna velika javnost. Ali što se tiče mog daljeg angažovanja oko moje karijere, ja sam već nekim krugovima i nekoj publici već poznat, tako da oni znaju šta mogu da očekuju od mene i ja im to nudim svojim pesmama. E pa upravo su te tvoje pesme nešto što tebi i ne daje za pravo da budeš drčan i bezobrazan. Nekako se sve stopilo jedno sa drugim. Ta muzika koju ti izvodiš, to tvoje, pa pre svega i kućno vaspitanje, to je verovatno iz kuće. Pa to je na neki način deo mog imidža i mogu reći i deo moje karijere. E sad, koje karijere? Koje karijere? Muzičke ili ove? Pa i muzičke i mogu reći pravne koje još uvek nije zaživjela. E pa zato pitam, nemaš ti samo muzičku karijeru. Ali jednostavno ja sam ostao... Ali je na dobrom putu i dalje si tu. Ja sam ostao ja. Ista sam osoba, tako da lako mi je zato što ne moram da se foliram, ne moram da se pravim, da izmišljam nešto novo. Nemaš jedno lice za javnost, jedno za privatno, nego si u svakoj situaciji uvek ti. Tako je, to mogu reći da mi je prednost, da su ljudi me prihvatili ovakvog. E sad, kad je Jovana rekla koje... I sa one strane kamere i ove strane kamere. Kad je rekla Jovana koje karijere, ono što bih ja volila da kažemo našim gledalcima to da ti nisi stao sa tim kada si diplomirao i završio studije, nego ostao si u tom poslu. Sada radiš, pretpostavljam da je to neki pripravnički staž, kako to ide kod... Tako je, još uvek je pripravnički staž, radim u jednoj, mogu reći, poznatoj advokatskoj kancelari gde imaš baš dosta posla, ali isto tako stižem i da radim ovaj posao koji mi je, ja ne mogu reći ni jedan ni drugi da mi je primaran. Oba su mi primarna, oba imaju istu važnost u mom životu, a ja sam profesionalan tako da ne ostavljam ništa nedovršeno. Nedovršeno, da. Nemaš taj problem. Kad si pravosudni, kad smo kod ovoga? Pa za godinu dana. Za godinu dana. Za godinu dana. E, sad kad kažem dve karijere, imaš stvarno te dve karijere, jedna ispred kamere, druga iza kamere. Koliko ti je teško da uskladiš obaveze što se tiče muzike, a koliko ti je teško da uskladiš obaveze što se tiče tvog posla, budućeg, sadašnjeg? Da, razumio sam tu najviše ispašta moj privatan život. Je li tako? Tako je. I svo svoje slobodno vreme ja koristim na posao. Tako reći, nemam slobodno vremena. Nemaš slobodno, da. Pa kao što Igor, malo pre Igor Gmitrović bio kod nas pa je rekao da mu nedostaje nekoliko sati dnevno vremena da bi mogao sve da postigne. Pa meni to, ja žrtvujem i vreme za odmor, za spavanje, sve radi posla. Zato što smatram, mlad sam još uvek, sada je vreme kada treba da privređujem i da radim, tako da mi, eto to mi je neki motiv
u životu. To jeste, kad ćeš ako nećeš sad. Sad možeš najviše i da radiš, i da potegneš, i da ne spavaš, tako da uopšte to nije sporno. E, mene zanima, bliži nam se leto, svi razmišljaju o godišnjim odmorima, o nekim toplim morima. Blago njima. Ti razmišljaj, eto, znači blago njima. Da, ovo, pa ja već par godina unazad ne mogu da planiram letovanje zato što imam baš dosta nastupa i malte ne svaki vikend imam već zakazane nastupe unapred. Tako da ja kada se setim da treba da razmišljam o odmoru i kada pitam menadžere za raspored letnji, oni mi kažu imaš samo par možda vikenda slobodnih. I dešavalo mi se i prošle godine i prepošle godine da sam, na primjer, letovao u Grčkoj i da sam morao da se vraćam da radim na nastup, ceo vikend ostanem u Beogradu i opet se vratim avionom za Grčku da nastavim kao pa odmor. Pa više se umoriš nego što se odmoriš od tih putovanja. Pa da, ali ne znam, nije mi toliko teško palo, moram priznati. Tako da verovatno će i ove godine biti isto. Dobro, možda si ti više i taj aktivni tip koji voli malo aktivni odmor i uopšte si verovatno takav. Pa inače nisam tip koji... Neko koji mnogo leže i spava i pasivan. Odmara. Da. Ćemo da poslušamo jednu numeru pa da nastavimo razgovor. Može, naravno. Slušamo ona koju volim. Tako je. Da. Još jedna noć bez laku noć, još jedan dan bez dobar dan, a sve na ljubav miriše, za njom uzdiše. Kome se tužna raduje, koga bez dara daruje, neka joj oči ne vide, da mi ne ide. Zaborav, bilo je hladan zagrljaj, dok sreću traži noćima u tuđim očima. Neka se zvezde ugase, neka planine zaplaču, a moje srce skameni kad me ne voli. A ja još čuvam, ja iz duše ove ne dam, onu što volim. Onu što nemam. Da li joj preti zaborav, ili joj je hladan zagrljaj, dok sreću traži noćima u tuđim očima. Neka se zvezde ugase, neka planine zaplaču, a moje srce skameni kad me ne voli. A ja još čuvam, ja iz duše ove ne dam, onu što volim, onu što nemam. Ove ne dam, onu što volim, onu što nemam.
E pa oba zanimanja koja si ti odabrao su onako prilično unosna, pogotovo, na primjer, u Americi. Tamo ne zna se da li više donosi advokatski posao ili pevanje. Oni tamo žive potpuno na nekom drugom nivou. E šta ćeš sada kada si u Srbiji? Ako dođeš u nekom trenutku da moraš da se opredeliš, na koju bi stranu otišao? Pa, iskreno ne znam koja bi to... Jednostavno, muzikom nikada neću prestati da se bavim, zato što jednostavno to je deo mog života. Ja, od kako se probudim, tako počinje. Prvo što uradim je počnem da pevam, a ne da pričam ili da se umivam ili ne znam. A šta pevaš ujutro? Ne znam šta mi prvo pade na pamet. Budim ukućenje, budim komšije. Pa dobro, budiš sa lepim glasom. Vidiš da nije tako fini komšija. Ali više volim da pevam nego da slušam, na primjer, muziku. Aha, to je nekako, od malena više volim da pevam nego da slušam. E, da ti kažem, izvini, molim te, zapotječe. Ja bi mnogo volila mene budi tvoj glas. Zamisli da imaš neku komšiju kao ja koji uzme od ranog jutra električnu gitaru. Pa A zamisli da imaš Stefana Petrušića, ti peva. To je pravo buđenje, ne treba vam malo. Ja mislim da sam ljudima ipak ja simpatičnija kao komšija, pošto se ne čujem, ne pevam i ne sviram ujutro. Izvini što sam te prekinula. Pa, kažem, od malena mene majka kritikovala, kaže... Bolje saslušaj taj pevač kako je otpevao tu pesmu, pa onda kako je on otpevao, tako i ti pevaj. Ja nekako i ta neka kreativnost u meni, ja volim da saslušam, naravno saslušam i ja isto pokušavam, ajde, trudim se da isto tako izvedem, ali kada ja nastupam, ja tu pesmu više volim da donesem na svoj neki način. Jer jednostavno tada iskažem i svoju neku kreativnost i neku svoju muzikalnost, to kako ja osjećam tu pesmu. Dobro, Pobeda u Zvezdama Granda je rekla da si ti lepo saslušao što je koji kako otpevao, da ti tu nisi mnogo grešio. Pa ona je jedan od najstrožijih kritičara. I verujem da je sve to iskreno. Ja sam od nje i nasledio talenat i za pevanje i za muziku uopšte. Ali posle, naravno, ja sam dosta samokritičan. Posle mene, ona mi je najveći kritičar. E, a koja je muzika koju ti voliš da slušaš u neko slobodno vreme? Rekao si da nemaš, ali... Makar u kolima. Šta je to što bi želeo da slušaš u kolima ili kod kuće ili u nekom restoranu, u kafiću? U kolima ne volim da slušam muziku, iskreno, da. I uvek gasim radio, zato što mi ometa me. Često mi se desi da se zanesem, da pevam neku pesmu, a ne volim kada vozim da mi nešto skreće pažnju osim toga da vozim. Da voziš, da. Ali kući slušam stvarno svašta, mislim. Šta mi prvo padne na pamet? Nekad volim da slušam, ne znam, neku arapsku muziku, izvornu muziku, rock muziku. Ne znam, brat me podsjeti na neku muziku iz 90-ih godina, ono što je bilo svetski hit. To smo baš pre par dana slušali, oduševljavali se kako su pravili. Pa da, volim naravno da pratimo sve šta se dešava sada na sceni, ne samo kod nas, nego i u svetu. Na svetskoj, da. Je li imaš tamo neke ljude koji ti se dopadaju? U principu volim grčku muziku. Grčka muzika mi se sviđa zato što je raznolika. Imaju dosta stilova različitih i ta njihova, da kažem, neka izvorna muzika je baš specifična. I naša je dosta specifična muzika. Dobro, mi dosta od Grka volimo onako malo da... Da čapimo. A dobro, sve je to... To bi se rekla. Ja kažem, sve je to nekada vizantijska muzika. To je sve izmorno, tako da je to deo... Sve smo to mi. To je sve sa ovog prostora. Ali, ko ti se dopada trenutno na svetskoj sceni? Koji je to zvuk, koji je to pravac, koji ti je onako trenutno interesant? Pa, na svetskoj sceni ima ih baš dosta, ali, na primjer, sviđa mi se ono što radi Jason Derulo. To je neki modern, baš modern zvuk. A što se tiče naših, Željka Joksimovića pratim, on je uvek savremen. Sve zavisi u kojoj je... U kom trenutku, da. I uvek je modern. Naravno, to je ta pop muzika koju on uvek ima primese i naše etno, ajde da kažem, muzike, a i svetske muzike. Dobro, on je baš ozbiljan muzičar, tako da... Pa da, i muzičar, ali on je odličan kompozitor. I vidi se na kom nivou on to prosto radi. I apsolutni sluhista. Hoćeš ideš možda na koncert njegov sad na Daš Majdan? Pa, ako budem uspeo da uskladim s obavezama, naravno. A hoćeš ideš možda na koncert Ilde Šaulić, bit će nam gost danas. Ja Ildu mnogo volim. I ja isto, i volim kako peva. Ona ima specifičan način pevanja i donošenja pesama. Ja mislim da ona bilo šta da otpeva,
da će to biti tako nežno i ovaj... Vas dvoje bi bili dobri za duet. Pa, ja, iskreno, nismo razgovarali o tome i nismo ni razmišljali. Ne znam, možda je Ilda razmišljala o tome, ali ovaj, često sam slušao njene pesme i pomislim, Bože, kako je ovo lepo otpevala. I onda ja pomislim kako bi ja otpevao, na primjer, isto tu neku deonicu. I uopšte nikada mi ne bi palo na pamet da to izvedem što ona uradi. I znam da je ovaj, prokomentarisala da je se svidela ova pesma i taj neki, ajde da kažem, izvorni neki zvuk i ritam ovaj koji je specifičan za ovu moju pesmu, ona koju volim. I ona kaže, baš bi volila tako nešto i ja da uradim. Ovaj. A sad mi je palo pamet, stvarno bi bila dobra kombinacija. Ništa, prenećemo i šta smo smislili kad dođe kasnije, pa ćemo da vidimo. Pa da, stvarno ste tako odmereni, nežni, glasovi, pa, prelepi. Slično baš nam je, slično nam je i držanje. Da, a da. Tebe su, na primjer, spojili sa Gocom Tržanom. Pa jesu. Imaju u meni i te energije. E pa, zato ti pitam, ja zato što da neko je to prepoznao isto. Pa, prepoznao je naš direktor. Mag prepoznavanja talenata i svih ostalih stvari. Iskreno, ja sam izabrao tu pesmu. I ovaj, eto, igrom slučaja, tako se dogodilo da je čula i Goca Tržan. I onda je, bili su skeptični, ovaj, i producenti u našoj produkcijskoj kući, kako će to da zvuči. Oni su mene zamislili kao neko ko peva, hajde da kažem, tu neku odmerenu muziku, kako će sad onda se uklopi sa Gocom Tržom koja je puna energije. Ovaj, međutim, ja sam i u takmičenju pevao i rock muziku. I ovaj, ja i na nastupima dosta pevam rock muziku i tu energičnu muziku i volim to kada se istresem, ovaj, kada izbacim to iz sebe. A i pokazalo se na samom festivalu da je to bila dobitna kombinacija. I da je bilo super. E sad, rekao si da se dešava da u kancelari zaglaviš i do 10 uveče i da se budiš uz pesmu. Jel malo i kolegama nešto otpevaš tamo, pogotovo kad zapne oko nekog slučaja? Pa iskreno, retko. Retko, moram da priznam, retko. Zato što baš dosta radimo. Vama nikad ne zapinje. Pa da, imam par kolega u kancelari koji vole muziku i onda... Kada smo na nekoj pauzi, mi volimo da otpevamo nešto, neki deo, pa nastavimo da radimo. A eto, vidiš, malo. Ili hodiš po kafanama, ili znaju sami da se vode. U ponedeljak napravio sam novi bend, ovaj, to je neka akustična varijanta benda. I ovaj, u ponedeljak nam je bila prva svirka, prvi nastup i ja sam ih pozvao, oni su se fenomenalno proveli. Evo i dalje se priča o tome. Eto, vidiš. Ovaj, ja sam morao 2 dana da odmaram zbog toga, jer sam pre toga radio ceo vikend. I onda nisam imao ovaj slobodan dan iz vikenda da zakažem nastup, pa smo onda zakazali ajde prvi radni dan, ponedeljak. Međutim, sve je to posle mene koštalo da ne mogu da se odmorim, pa nisam radio jedan dan, čak sam malo i nešto se prehladio, ali ovaj, već sam spreman za... Za nešto. Nove radne pokuse. E, a gde možemo da te čujemo? Gde nastupaš? Pa nemam ni jedno stalno mesto. Ovaj, evo i sada me kritikuju da napravimo nešto, bar u Beogradu. Ja jedino mogu da uzem neki radni dan pa da tako nešto napravim, pošto svim vikendima uglavnom su sad ta moja gostovanja i, ovaj, i onda ne mogu da budem vezan za jedno mesto. Ali zašto da ne? Sada ide i leto i radni dani su i tekako postali za izlaske u ovom gradu. Možda bi trebalo da odem i na odmor reke. Ne, treba još poslati na bacu. Da vidimo koliko možeš ti da izdržiš. Pa šta znam, ja sam nešto i razmišljao, ovaj, ne treba čovjek ni da se nameće toliko, ni da se pojavljuje toliko, da ne bude i na neki način dosadan. E, jeste, ne znamo gde ćemo od tebe. Od tebe stvarno ne znamo gde ćemo. Ajde ćemo ti. Pa dobro, ali evo, na primjer, nisam ni bio dugo kod vas ovde u emisiji. Ovaj, gledam da to bude i dozirano, ovaj, i moje pojavljivanje, i da kad imam nešto da kažem, ajde, da ne bude stalno nešto... Vrtim jednu tistu priču. Da ti kažem, ti da nemaš šta da kažeš, uvek imaš šta da kažeš, a i da nemaš, tebe narod toliko voli da gleda i da sluša. To je 100% tako. Gotovo ove mame, znaš, što traže takve zetove. Da. Tako da uvek si dobrodošao. Što se mene lično tiče, možeš i svake srede kod nas da dođeš, što se mene tiče. Dobro, doći ću ovako da vas obiđem, ne moram baš da budem u emisiji. Nadamo se da nam pravna pomoć neće biti potrebna. Ali hvala ti u svakom slučaju što si danas bio sa nama. I uvek ima neka zanimljiva tema,
ti vodiš dvostruki život. Tako da uvek ima interesantnih tema za razgovor. Slobodno me pozovite, uvek ću doći. Možda daš i pravni savjet, zašto da ne? Zašto da ne? Naravno, eto, može i takva emisija da se napravi. Da. Stefan Petrušić dijeli pravne savjete. Samo da kažem, šta je to najčešće što se dešava kod nas, pa da nekako ti apeluješ šta da radiš, šta da ne rade ljudi? Da li se Srbi najviše svađaju oko međe? Jedina stvar koju bi apelovao na ljude da kad god imaju neki problem pravne prirode, da se uvijek obrate advokatu. Ljudi misle da mogu sami nešto da urade i onda naprave još veći problem, da posle i advokat kada se angažuje ne može da ispravi neke stvari. Tako da ima stvarno i advokata koji će uvijek izaći u susret i naći vremena da i daju pravni savjet, a i naravno da postupaju u predmetu ako već je do toga došlo. E sad moram da pitam koliko je to skup sport u ovoj zemlji Srbiji. Možda zbog toga ljudi hoće da probaju sami nešto da reše jer im je žao možda da plate. Pa znate kako, sve zavisi od predmeta do predmeta šta je skupo. Ali jedna stvar, bolje sprečiti neku stvar nego kasnije lečiti i da se dođe u situaciju da ne može nešto se ispravi. Da. Znaš kako kažu, sve što može da se plati nije skupo. Pa sve što vredi treba da se plati, mislim. A i tako, može i tako. Vredi jako to što si došao kod nas u Grand Magazin i hvala ti najlepše zbog toga. Hvala što si izdvojio vreme pre svega za nas i za naše gledalce. Očekujemo te da li na leto ili od septembra. Sad ćemo te mi i tokom leta, nemoj da brineš, mi smo tu. Da, da. Hoćemo, dirat ćemo. Doćeš ti iz Grčke. Da, kad ti već nije teško. Pa da. Hvala ti još jednom. Slušamo za odjavu našeg razgovora, tvojeg gostovanja, tvoju numeru i vidimo se. Hvala vam puno još jednom na poziv. Vidimo se uskoro. Hvala te. Umorno mi srce već posustaje. Da sam najgori, tad sigurno volela bi me. Al tuzim, pa zgazim sve, ruke kad tebi pružene. Šta će ti prosjak ljubavi? To i tvoje oblake ne dodiruje. Sada sam za tebe ja. Ko srušen grad i slušam jad, mnogo nas tužih ima. Svake noć gluvi sve dok je zajeca je u košmarima. Al samo ti jedina si, spavaš mi na obžiljcima, dok drugima daješ sve. Živim dan, nasmejan, u kom te celu imam, bez buđenja u svojim bajkama, srećan, kroz život plivam. Al reka je bez obale i ko još u snove veruje. Duša mi na nosilima umire. Vazduha ponestaje. Da sam najgori, tad sigurno volela bi me. Al puzim, pa zgazim sve, ruke kad tebi pružene. Šta će ti prosjak ljubavi? To i tvoje oblake ne dodiruje. Sada sam bez tebe ja.
Sušem grad i sušem jade, mnogo nas tužnih ima, svaka noć gluvi sve dok je, zajeca je u košmarima, ali samo ti, jedina si, spavaš mi na ožiljcima. Kroz život plivam, al reka je bez obale i ko još u snove veri.